Ponosna sam na svoj govor, moram da priznam da jesam. Mislim da je ovo takmičenje stvarno izvanredna prilika da mladi ljudi naših godina se prosto čuju, jer je previše toga, to je osnovna tema mog govora, da svi sve znaju, a i sve se nekako podrazumeva. A niko, u stvari, nikog ne sluša. I to je veliki problem. Kad bi svi malo onako gledali u svoje cipele, radili svoj posao, sve bi nekako išlo drugačije. I to mi je bila glavna inspiracija za to što sam pisala.